Свикал тя на матча гледа нова. Няма би така, па фино се настрои до чекал кеоч. И ести, пити, спец ви бали. Я за мене пити, я би остал овде. Окей, бъл не го на пешеници. Немаш ни струя, ни... Да, струя имаш, воду немаш, немаш нищо овде. И ести, пити, комази су добри, све. Što ti komazalo neki? Ne znam, ja hodam po ovim stepenicama. Pa tu sam na vratima dođu. Kaj ste vi? Na vratima. Ne, ljudi, koje? O, dignite se onda. Na vratima je, nemoj, pa ne sjedi na vratima. Hoćete mi otvoriti? Ne otvorim ja što. A to je onaj komar što ti gledao, evo, Ševa. To je ona pička kad ti gledala. To je ona ženska kad ti gledala. Ona preko puta nas. Ajdeš, digni se čevo. Ego, lu... Pa ko ti to... Gdje, gora ti što? A iš li kod Jara na sigurno? Gospodžo, a njega zove, jebote, a mene ne, zamisli ti ovo. A njega zvala na večeru. A zajebavaš me, vanje. Zvala me dva puta. I tri puta. Ne, tri puta. Tri puta. Zvonko. Eva, nema šestanja. Ti si našao? A ne, otišao ne. Gdje si što? Kada? Pa uđe unutra. Pa uđe unutra. Pa imaš vode, koga jebe? Pa evo, rodim. Pa uđe unutra. Pa nema sapuna. Kako nema? Gdje vode sapuna? Nema. Pa sedi se, tu se može sest. Mogu se jebe. To je tak, tu. Padne na padne. Drži kameru, brat, samo ono se drži njega tako u hajde. Evo, sapuna, ne. Čekaj, samo polako. Puna i evo te gleda ovo uvijek puno, daj, daj ti nasipam. Kva očinja vode ili kaj? Ne, sa puno, sa puno, daj ovaj tekuć. Koji? Reci kad ti je dosta. Ma ne vidi se. A ne vidi, da, to je ovaj... Rada čaša. Ne, ti si, je li ti dosta? I još? Kva? Još? Gdje? Rada. Kaj sam ja čoro? Gle. Pa ima, daj. Pusti vodu. Gdje? E, dobro. Je li dosta? Nema. Sad stavljaj na noge. Nema. A kak nema, sad sam pogledaj, je li ima? Ma nema. Pa pogledaj. Pa neki kurac ima. Pa onda... Samo treba... Pa čas stavi vodu. Vodu, prvo stavi vodu, pađi. Čas, ti su tu. Tu, tu. Tu, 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 A ne, ovo je rošte. Pa zatvori. Ne, polako. Pa kaj ti rošte? Ujebo, ti kao da se upisao. Pa kaj ti pereš noge? Ovo je sve. Pa kaj ti pereš? Ovo se upisao. Pa kaj ti pereš noge ili možeš u majku? Ne, ovo je rošte.
Sam neko rekao, ja ću se opet obraćao. Stavi, stavi. Daj, se da vidim. Pa ne, ovo, ja. Pa stvarno si se popišao. Brate, baš ne, Bruce Lee. Baš nam pranje nohu. Bruce Lee je nula za tebe. Ja sam, brat. Gledajte neke pitat. Hoće mi posuditi 50 eura i išao bi dole na muziku. Ne mogu 50 eura. Hoće mi posuditi nešto? Mogu ti dati 50 kuna. Koliko? 50 kuna. Pa kaj mogu za 50 kuna? Gle, idemo svi spavati, ti nisi ovdje. Isto si dio svi. Ja to znam. Nas. I ovdje lepo spavati. I idemo sutra. Ti si dio grupe, ti ne možeš sad ići doma. Pa ja bi popio samo dvije pive. Ne možeš. Dosta si popio i ideš spavati. Dobro. Ok. Hajde, lako noć.